prođemo i kroz istraživanje koje smo sproveli u kojem su mnogi od vas učestvovali, ali i kroz, kao što smo rekli sa kolegama, da probamo malo da pojasnimo i da razjasnimo i ove mere podrške koje su predviđene. Kao što je koleginica već rekla, ovo sprovodimo u okviru jednog šireg projekta, ali nevezano za to svakako Forum za odgovorno poslovanje okuplja kompanije koje na različite načine doprinose razvoju društva. I u tom smislu nama je važno da vidimo ne samo kako javni sektor može i mora i treba da podrži mikro i mala preduzeća, nego kako možemo da napravimo neku sinergiju i da vidimo kako i velike kompanije, bilo kroz svoje lance dobavljača, bilo kroz neke specifične partnerske odnose koje bi mogli da razvijaju, takođe mogu da podrže mala preduzeća, zato što zaista ovo sa čime se suočavamo sada i sa čime se mali biznis suočava je, kako bih rekao, izazov sa kojim, mislim, razmere njegove su, mislim, do sada neviđene. Tako da u tom smislu ono čime smo se bavili jesu i razne preporuke vladi kako da se i saradnja sa državom, kako da se biznis uključe na neki način i u ovaj sad kriznom trenutku podršku vezanu za pandemiju, ali ideja je da na neki način razmišljamo napred i da vidimo da kada stvari, da kažem, ili da se normalizuju ili da krenu da se normalizuju, kako da razmišljamo o nekim posebnim projektima, programima podrške, saradnje između javnog sektora, velikih kompanija i malih preduzeća, da bi na vreme mogli možda da negde mapiramo koji su to problemi, potrebe i gde bi mogli da prosto na što bi trebalo da se fokusiramo kako bi se pomoglo pre svega, kao što smo rekli, malim i srednjim preduzećima i mikropreduzećima. Ja ću sada samo kratko da prođem kroz ovu prezentaciju. Pretpostavljam da su neki od vas već videli rezultate. Samo sada da ekran podelim. To je ovo. Znači, nadam se da svi sada ovo vidite. Kao što smo rekli, da, evo, još jednom da se vratim čisto na agendu da imate i pred sobom. Znači, vrlo kratko ću vas provesti kroz ovu prezentaciju, a onda i još jednom se ja zahvaljujem kolegama iz BDO-a, a onda će Dragan i Uroš i Srećnim bilo sa time da probaju da malo odgovore na neka pitanja, pretpostavljam da ih je mnogo u vezi sa merama podrške vlade i naravno ostavit ćemo neki 20 minuta za pitanja i odgovore koje već možete da postavljate na chatu kao što vam je Ivana rekla. Imali smo dosta dobar odziv, preko 200 preduzeća je odgovorilo. Ovde, kao što vidite, ako gledamo veličinu uzorka, znači ogromna većina je mikropreduzeća, preko 90%. Ako vidite godine poslovanja, to je negde ravnomerno raspoređeno i mlade firme, ili kako bih nazvali start-upovi, i one od 2 do 5 godine, od 5 do 10 godina. I ako pogledate geografsku rasprostranjenost, naravno najviše u Beogradu, ali s obzirom i na veličinu, opet to nije neočekivano. Ovo je više za vas da prosto imate u vidu ko je odgovorio, s kim smo razgovarali i čije potrebe su negde u ovom istraživanju prenesene. Ako pogledate sektore, naravno uslužne delatnosti, turizam i ugostiteljstvo, što je logično jer su upravo to one delatnosti koje su i najviše pogođene ovom krizom, pa na neki način su i najzainteresovanije, pretpostavljam da vide kako će se ove mere sprovoditi i kakvih će mera podrške biti. Ako pogledamo na procenu posledica, šta preduzetnici misle kako će se ova kriza na njih uticati, vidimo da ogromna većina misli da će to biti negativno, znači izuzetno negativno ili negativno, da će to imati uticaja na broj zaposlenih u manjoj meri, s obzirom da su u pitanju mikropreduzeća, ono često i nemaju neki veći broj zaposlenih ili u pitanju su sami preduzetnici koji su zaposleni, ali i dalje je trećina sigurno da će se smanjiti broj zaposlenih. Procenjuju preduzetnici takođe da će posledice na poslovanje ove pandemije trajati, znači
većina misija će trajati minimum godinu dana, a negde nešto manje od četvrtina do 6 meseci, ali zato imamo i ovih skoro 14% koji misle da će se osjećati i naredne 2 godine i naravno ogromna većina misli da će to imati negativan uticaj na potražnju proizvoda i usluga, što znači negativan uticaj na sveukupno poslovanje, promet i tako dalje. Ako pričamo o nekim, mi smo gledali neke istraživanja, analize iz drugih zemalja i neke zemlje su panično rekle da, ne znam, u proseku u Americi preduzeća sa svojim rezervama, mikro i mala preduzeća mogu da prežive, ne znam, samo 3 meseca. Naravno, situacija kod nas je mnogo dramatičnija. Vi vidite da praktično skoro pola firmi jedva da može da izdrži mesec dana, a ogromna većina firmi ne može da izdrži, znači, duže od 3 meseca u postojećem, da kažemo, modalitetu funkcionisanja. Takođe, ako gledamo da li će preduzeće uspeti da prevaziđe ove krize bez dodatne podrške, najveći broj misli da neće biti u mogućnosti. Ako pričamo sad o konkretnim izazovima, oni naravno su vrlo očekivani i logični, od smanjenja potražnje za proizvodima i uslugama, do nemogućnosti izmirivanja obaveza, poreza i tako dalje, problemi sa naplatom i likvidnošću, jer svi smo u istom nekom kolu, u istom krugu, tako da smanjenje likvidnosti kod jednih dovodi naravno i do prestanka plaćanja i smanjenja likvidnosti kod drugih. Ljudi se fokusiraju na neke prioritetne stvari, tako da generalno manje kupuju, ne samo krajnji potrošači, nego i firme, tako da u tom smislu generalno definitivno što se ističe jeste opšta smanjivanje potražnje za proizvodima i uslugama i naravno poreske kako kažem, nameti za koje se takođe plaše da neće moći da ih izmiruju. Kada smo ih pitali vezano za mere koje oni sami razmišljaju da primene, znači za optimizaciju poslovanja i tako dalje, kao što možete da vidite, neke od stvari su rad od kuće, privremeni prekid rada, da se stopiraju isplate nameta prema državi, redukovanje, znači sve neke, da kažemo, stvari koje su s jedne strane zdravorazumske, ali koje takođe po nama će dodatno dovesti do toga i da se smanji obim poslovanja i da se na neki način dodatno optereti funkcionisanje ovih preduzeća. Ako pričamo o onome šta je podrška koja je potrebna i na koji način, svakako ogromna većina, znači 90%, misli da je neophodna finansijska podrška neke vrste i da je to najvažnija stvar i druga najvažnija stvar su mere oslobođenja od poreza i doprinosa. U tom smislu možda je zanimljivo i važno videti ako pričamo o sektoru mikropreduzeća i da te potrebe finansijske uopšte nisu velike ako pričamo na nivou samog preduzeća, tako da pola od ovih 200 i nešto firmi bi sa 5.000 evra nekakve podrške moglo da se stabilizuje, a još više od četvrtine sa nekih do 10.000 evra. Tako da u tom smislu to kada se tako stavi nisu neka sredstva, ali na nivou sektora svakako definitivno jesu. Ako pričamo o podršci, što je nama takođe jako bilo važno, vezano za neku specifičnu saradnju ili podršku od strane većih kompanija ili klijenata, svakako neke od stvari koje se ističu su avansno plaćanje, znači smanjenje rokova kroz kraće valute plaćanja, ili u suprotnom, ako pričamo o dobavljačima, odloženo plaćanje robe ili redovno snabdevanje robom bez prekida kako bi se na neki način nastavilo poslovanje bez da se optereti likvidnost u ovim nekim izazovnim trenucima. Neke od drugih mera koje su takođe po nama značajne da se pomenu, a jeste da u ovoj situaciji je možda dodatno važno da se stvori ili kroz neku kampanju ili kroz neke druge mere, na neki način da se favorizuju mali proizvođači pre svega u odnosu na jeftinu uvoznu robu,
da se velike kompanije takođe uključe u promociju malih domaćih proizvođača. Znači, to su neke stvari koje se vrlo često pominju i vrlo često na neki način navode kao važni faktori za razvoj ekonomije, ali nisu do sada se materializovali u neke konkretne mere i korake. Mislim, možete da vidite koje su to još neke druge mere, tako da ne moram sve da vam čitam. Ne bih se preterano zadržavao na sugestijama za vladu, zato što, ajde da kažemo, vlada je izašla sa merama, tako da u tom smislu mi smo se trudili da ove sugestije iznesemo kroz različite platforme i da komuniciramo sa donosiocima odluka i nadamo se da su i zahvaljujući tome neke od njih i unešene, ali da da je prioritet na neki način da ne samo da se usvoje neke mere, nego da one budu brze, sprovodive i da se na neki način brzo reaguje, zato što prosto ako se predugo bude čekalo, opet će preduzeća biti u problemu iako neke mere kasno dođu do njih. Tako da u tom smislu još jedna od sugestija i da nakon uvođenja vanrednog stanja se radi na tome da se promovišu i podstiču mali domaći proizvođači, a ne uvoz i neki drugi jeftiniji proizvođači koji su uvozni kako bi se stimulisala tražnja u lokalnoj privredi. Eto, to je ukratko vezano za istraživanje od mene. Samo sekund. Ja ću sada da samo isključim šerovani ekran. Samo da vidim kako to da uradim. Dragane, evo dok Nevin završava, mogu da tebe zamolim da se uključiš i da podeliš tvoj ekran i da krenemo sa vašom prezentacijom, pa nakon toga možemo da pređemo na pitanje. Dobar dan svima. Nadam se da se ekran vidi kako treba. Drago mi da ste svi pre svega dobro i zdravo i iskreno se nadam da ćemo se što pre vratiti normalnom načinu poslovanja koji smo imali pre ove situacije sa epidemijom, odnosno pandemijom koronavirusa. Mi smo, kao što je Ivana rekla u uvodu, konsultantska i revizorska kompanija. Jedni smo od 5 najvećih u svetu i u Srbiji po ukupnom prihodu, broju zaposlenih, po svim praktično glavnim pokazateljima poslovanja. U Srbiji radimo punih 20 i skoro 9 godina, od 1992. I samo u Beogradu u kancelariji imamo preko 130 zaposlenih, inače imamo svoje kancelarije i u Banja Luci, Podgorici i manjinski smo vlasnici BDO kompanije u Skoplju u Severnoj Makedoniji. Ja vodim jedan podsektor koji se bavi strateškim i ostalim savjetovanjem i u okviru tog podsektora pružamo razne vrste usluga. Ono što je za ovu današnju temu najinteresantnije, mi veoma mnogo radimo na projektima koje finansiraju što Evropska unija, što drugi donatori, međunarodne organizacije i bilateralni donatori, a takođe uspešno sarađujemo i sa državom, sa raznim institucijama države na odobravanju bespovratnih sredstava za naše klijente. Tako da mislim da smo zaista vrlo kvalifikovani da govorimo o ovoj današnjoj temi. Prego što pređem na konkretne mere, pozvaću vas da sva druga pitanja koje budete imali posle ove današnje prezentacije, odnosno posle webinara, slobodno pošaljate na ovaj poseban mail covid19bdo@bdo.co.rs. Mi tu skupljamo sa svih strana pitanja koje dolaze vezano za mere države i trudimo se da na sva pitanja odgovorimo u najkraćem mogućem roku. U uvodu ću samo kratko reći da je ovaj program ekonomskih mera objavljen 31. marta. Uredbe su stupile na snagu, grupa uredbi je stupila na snagu 10. aprila, odnosno usvojena je stupila na snagu 10. aprila. Država kaže da je ukupan iznos programa, odnosno ukupan efekat programa oko 5 milijardi evra, odnosno tačnije 5 milijardi i 100 miliona evra.
S tim da treba reći da od tog iznosa država direktno izdvaja negde 3 milijarde evra. U ovoj tabeli možete da vidite po ovim grupama koliki je ukupan procenjeni efekat. Praktično ono što država direktno izdvaja jesu ova direktna davanja privrednim subjektima, nekih 800 miliona. Izdvaja otprilike 200 miliona za kredite Fonda za razvoj, nekih 500 miliona za onih 100 evra za sve punoletne građane i davaće garancije za kredite poslovnih banaka u iznosu od 80%, ukupna vrednost kredita je oko 2 milijarde evra, tako da kad se sve to sabere dobije se otprilike 3 milijarde evra koliko država direktno izdvaja za ove mere za privredu. Naravno, s druge strane, država se do kraja ove godine odriče većeg dela uplate po osnovu poreza i doprinosa za zaposlene, tako da, kažem, ukupan efekat dostiže otprilike 5 milijardi i 100 miliona evra. Ja bih krenuo vrlo kratko samo sa tim ko sve mogu da budu korisnici mera, jer dobijali smo i prethodnih dana razna pitanja u određenim specifičnim situacijama vezano za neke korisnike. Generalno, grupa korisnika je vrlo široko postavljena. Tu su praktično sva rezidentna pravna lica u privatnom vlasništvu, svi rezidentni preduzetnici, osim onih koji su zaposleni na drugom mestu ili koji primaju penziju, znači jedino su te dve kategorije isključene. I u odnosu na neke prve verzije programa mera, kasnije su dodati ogranci predstavništva stranih pravnih lica kao korisnici ovih mera. Mere mogu da koriste praktično svi pravni oblici privrednih subjekata, tu ulaze i neprofitne organizacije, ulaze udruženja, ulaze sportska udruženja, ulaze recimo advokati, paušalci, zanatlije, znači kažem grupa je vrlo široko postavljena. Pre nego što nastavim sa prezentacijom, odmah ću probati da odgovorim na jedno od pitanja, tačnije na dva pitanja koje su se odnosila na vrlo sličnu temu, a to je šta država planira da uradi sa nekim delatnostima i granama koje su najteže pogođene realno ovom krizom, a to su pre svega turizam, ugostiteljstvo i grane koje su s tim povezane, mislim na drumski prevoz putnika pre svega i neke druge povezane delatnosti, mislim da je rent a car pomenuto u jednom od pitanja. Ono što za sada znamo jeste da je država ostavila mogućnost da ove mere vremenom proširi i da posebno udruženja koje se bave turizmom i ugostiteljstvom pokušavaju da izdejstvuju neke posebne mere. Sigurno je da će za poljoprivredu biti usvojena posebna uredba koja će se odnositi na pre svega poljoprivredna gazdinstva kao veoma široku kategoriju u smislu broja poljoprivrednih proizvođača. A što se tiče ostalih grana, niko ne može sa sigurnošću da kaže, međutim, ja bih vam na ovom mestu savjetovao da u ovom trenutku već radite u nekoliko pravaca. Na prvom mestu mislim da ne treba čekati državu, niti Narodnu banku. Jedno od pitanja se odnosilo na eventualno produženje moratorijuma na kredite banaka i na finansijski leasing. Za sad nema nagoveštaja da će moratorijum biti produžen na period koji je duži od 3 meseca. Međutim, odluka Narodne banke je doneta 18. marta, znači za 2 dana ističe prvi mesec moratorijuma. Moj savjet za vas je da, kažem, ne čekate eventualno produženje moratorijuma, već da što pre krenete u razgovore sa vašim poslovnim bankama. Da bi ti razgovori bili, da kažem, argumentovani, odnosno osnovani, trebalo bi da pripremite koliko je moguće u ovom trenutku određenu projekciju poslovanja, da vidite šta će se dešavati ne samo u ova 2 ili 3 meseca, nego i posle toga, do kraja godine, eventualno naredne godine. I to se posebno odnosi na turizam koji je zaista žestoko pogođen ovom situacijom. Opet u okviru turizma treba razlikovati, grubo rečeno, dve grupacije. Jednu grupaciju čine, kad govorimo o hotelima kao turističkim objektima, govorimo o vlasnicima koji su kapital akumulirali u nekim drugim biznisima, pa su onda krenuli sa izgradnjom i otvaranjem hotela. Oni realno imaju finansijsku snagu, odnosno likvidnost da izdrža ovu situaciju, ali ima mnogo hotela i po Beogradu, mislim da ih samo u Beogradu ima preko 100, i u celoj Srbiji koji su znatno manji hoteli, čiji su se vlasnici kreditno zadužili i koji su realno u vrlo teškoj situaciji. Ono što mogu da pratim jeste da su nagoveštaji kad je u pitanju turistička sezona vrlo pesimistični. Veliko je pitanje šta će biti u Srbiji i u okolnim državama. Najverovatnije će se nastaviti određene restrikcije vezane za
socijalne distance, ulazak u određene države, kontrole prilikom ulazaka, držanje rastojanja na plažama i na drugim mestima, što će sigurno i dalje nastaviti da pogađa turističku industriju. Znači, jedan savjet je da razgovarate sa poslovnim bankama unapred i da i pre eventualnog produženja moratorijuma, koji je, kažem, vrlo neizvestan, pokušate da napravite malo dugoročniji aranžman sa bankama. Na drugoj strani, preći ću sad na jedan od završnih slajdova, pa ću se vratiti na početak. Moja snažna preporuka je da iskoristite ovu situaciju koja je država omogućila preko Fonda za razvoj. U pitanju su za sada najpovoljniji krediti koji se mogu naći na tržištu, a koji se praktično odnose na sve, uključujući i preduzetnike, i zadruge, i mikro, i mala i srednja društva, isključujući velika. Kažem, u pitanju su trenutno najpovoljniji uslovi kredita na tržištu. U tabeli ćete vidjeti da je kamatna stopa u dinarima 1% godišnje. Ako kažemo da će inflacija biti sigurno veća od 1%, to znači da je za davaoca kredita praktično kamata negativna, odnosno kredit je beskamatni. Imaćete grace period od 12 meseci. Koliko sam video u malopređašnjoj prezentaciji koju je Neven držao, vidim da većina anketiranih privrednika očekuje da će problemi trajati otprilike 12 meseci, tako da se taj grace period negde gađa sa ovim periodom, čak i nešto duže u odnosu na taj period. Iznosi su već prethodno utvrđeni. Koliko znam, ovde većinu čine preduzetnici mikro, eventualno mala pravna lica. Za privredna društva važi da je najmanji iznos $1.000.000 dinara. Preduzetnici mikro mogu da dobiju do 10 miliona, mala pravna lica do 40 miliona. S tim da treba voditi računa kad budete gledali dokumentaciju za ove kredite kod Fonda za razvoj, da tu zapravo postoji jedna posebna uredba koja se bavi državnom pomoći vezano za fiskalne pogodnosti i direktno davanja, i ona takođe ima svoj uticaj na ove mere podrške države za poslovanje. Tako da, hipotetički, ako je u pitanju srednje pravno lice koje hoće dobiti kredit od Fonda za razvoj od 120 miliona dinara, što je otprilike $1.000.000, imate na jednom mestu da u prijavi kod Fonda za razvoj treba da se izjasnite da niste dobili državnu pomoć koja je veća od 800.000 evra. Tako da, recimo, ako ste nekad od Razvojne agencije Srbije ili neke druge institucije dobili sredstva, recimo za zapošljavanje ili za opremu u vrednosti od 200.000, vi možete, po našem tumačenju, a ovo je dalje prilično nejasna oblast, da dobijete samo razliku do 800.000 koliko iznosi najveća državna pomoć za korisnike kredita. U svakom slučaju, ovo su trenutno, kažem, najpovoljniji uslovi, iznos nije veliki, država obezbeđuje oko 200 miliona evra, 24 milijarde dinara. Prijave su već krenule, procedura u jednom delu nije toliko složena kao ranije, u smislu da ne pravite neke posebne biznis planove, ali ima dosta dokumentacije koju treba prikupiti i popuniti i poslati fondu. Princip je krajnje jednostavan, u fondu su rekli krajnji rok za prijavljivanje je 10. decembar, međutim imate onaj drugi princip, a to je da se sredstva odobravaju dok se ne potroše. I u praksi fonda ranijim godinama oni su najčešće trošili budžet za tekuću godinu negde sredinom godine. Ovog puta će sigurno potrošiti ta sredstva i ranije zbog cele situacije. Tako da je, kažem, snažna preporuka da se prijavite što pre. Ako vam treba stručna pomoć sa naše strane, tu smo. Kažem, mi dosta radimo sa državom na odobravanju bespovratnih sredstava i povoljnih kredita. Dobro znamo sve procedure i dokumentaciju koju treba prikupiti, tako da ćemo vrlo rado pomoći oko toga. Na trećoj strani, mislim da ono što je možda i najvažnije, ne treba da gledamo samo situaciju koja će trajati u naredno 2-3 meseca, jer će vanredno stanje proći, mnogi preduzetnici koji sada slušaju ovaj webinar će otvoriti svoje radnje i nastavit će sa pružanjem usluga, ali je veliko pitanje šta će biti posle toga. Mislim da je prilično naivno očekivati da ćemo se svi mi, kad ova situacija prođe, vratiti na neke modele ponašanja koje smo imali pre 15. marta ili pre nego što je epidemija izbila. I mislim da ćemo morati već u nekom roku od, recimo, godinu dana ili nešto duže od toga da se prilagođavamo na ono što se zove nova normalnost ili novo stanje, kako u našim privatnim životima, tako i u poslovnom svetu. Mislim da će modeli u poslovanju morati da se menjaju, navike potrošača će biti izmenjene. Na kraju krajeva, ono što prvo strada u ovakvim situacijama jeste takozvana diskreciona potrošnja, odnosno onaj deo dohotka koji ljudi koriste kada podmire
neke osnovne potrebe. Moje očekivanje i moje procene na osnovu onoga što pratim i koliko razumem jeste da će ljudi opreznije ulaziti u odluke o kapitalnim izdacima, u velike kredite, u neku luksuznu potrošnju, da će biti, bar u prvom periodu, znatno restriktivniji, znatno obazriviji u svojoj potrošnji i tu okolnost treba imati u vidu. Zbog toga mislim da je vrlo važno da pravilno upravljate pre svega vašim tokovima gotovine, vašom likvidnošću i vašim obrtnim sredstvima. I opet, mi smo tu sa jednim posebnom paketom usluga koji je baš namenjen za ove situacije, znači za upravljanje likvidnošću i cash flowom kompanija, da vam pomognemo da ne samo prevaziđete ovu situaciju, nego da nastavite da poslujete uspešno i kada vanredno stanje prođe. Sad bih se vratio na neka tehnička pitanja, dosta smo ih dobili u pripremi ovog webinara. U principu, ono što su bila neka od vrlo čestih pitanja, pomenuo sam ko sve mogu da budu korisnici sredstava i na koji način. Što se tiče postupka korišćenja, tu je situacija prilično jasna. Znači, jedini način da dobijete direktna davanja države, kad govorimo o tome, jeste da otvorite namenski račun kod one poslovne banke koja vodi vaš tekući račun. Bilo je jedno pitanje da li je to neophodno raditi ako postoji samo jedna poslovna banka. U svakom slučaju, ako imate tekući račun kod jedne poslovne banke, ona po automatizmu, kad dobije potvrdu poreske uprave da ste ispunili sve uslove, u roku od 2 radna dana otvara taj namenski račun, tako da tu ne radite ništa posebno. Ako imate račun u više poslovnih banaka, onda morate do 25. aprila preko elektronskog servisa poreske uprave da izaberete banku koja će biti otvoren namenski račun i banka će to uraditi za vas. Mislim da nema ništa komplikovanije što se otvaranja računa tiče. Da bi zaposleni mogli da koriste namenska sredstva, odnosno sredstva koje država uplaćuje, oni moraju da imaju otvoren tekući račun. Uredba ne poznaje nijednu drugu situaciju, dakle svi zaposleni moraju da otvore tekući račun na koji se uplaćuje novac sa namenskog računa i novac služi samo za tu svrhu, znači za uplaćivanje direktnih davanja države zaposlenima. Kolega će malo kasnije odgovoriti na pitanje koje je, ja mislim, najčešće od svih pitanja, a to je šta se dešava sa onima koji su u martu već isplatili zarade, odnosno platili poreze i doprinose, kako oni mogu da nastave da koriste direktna davanja države. Ovo je verovatno najsloženije i najosetljivije pitanje i mi smo tu čuli razne tumačenja, ali mislim da se ovih prethodnih nekoliko dana iskristalisalo mišljenje koje će, kažem, kolega Uroš malo kasnije objasniti u svom delu prezentacije. Jedno od pitanja se, čini mi se, odnosilo, sada ću pogledati, pitanja koje smo takođe dobili od vas u pripremi ovog webinara. Da, jedno od važnih pitanja se odnosi na to da li poslodavci koji su već koristili sredstva države po nekim drugim osnovama, recimo za poreze i doprinose zaposlenih po onoj šemi 65-75, mogu da koriste i ova sredstva države. Tumačenja su da mogu, s tim da je jedan od saveta koji po meni, po nama ima smisla, jeste da kod podnošenja PPP, PD prijave poreskoj upravi uradite razdvajanje onih zaposlenih za koji nemate nikakva davanja od države i onih zaposlenih za koje ste dobili neka davanja od države po osnovama, recimo, sufinansiranje isplate poreza i doprinosa i da na taj način prikažete transparentno koliki je broj zaposlenih u pitanju u vašem konkretnom slučaju. Međutim, vratio bih se na onu uredbu koja se odnosi na državnu pomoć u ovoj situaciji. Ona u jednoj odredbi govori o tome da se mogu kumulirati različiti oblici državne pomoći, ali je važno da ta državna pomoć, parafraziram tekst uredbe, ne bude prekomerna. Praktično, svaki privredni subjekt bi trebalo da pođe od sebe i od svoje situacije, da vidi
koliki je broj zaposlenih u pitanju, koliki iznos davanja od strane države i da onda, zavisno svoje specifične situacije, da bi bio potpuno siguran da može da koristi sredstva, traži tumačenje Poreske uprave, odnosno Ministarstva finansija. Jedno od pitanja je bilo da li zaposlene organizacije civilnog društva ostvaruje pravo na direktna davanja. Odgovor je da, rekao sam na početku da i neprofitne organizacije, ako se misli na njihovo pitanje, a pretpostavljam da se misli, mogu da koriste takođe direktna davanja države kao i druga pravna lica. Takođe, jedno vrlo često pitanje vezano za preduzetnike jeste šta se dešava sa onima koji nemaju zaposlene i samim tim ne podnose PPPD obrazac. U uredbi stoji da oni mogu da koriste sredstva u skladu sa uredbom. U praksi bi trebalo da sačekamo pravilnik koji će nadam se biti donet uskoro i koji će detaljnije objasniti ovu situaciju. Oni će definitivno moći da koriste sredstva, ali kažem, zavisno od pravilnika i od daljih propisa države, vidjet ćemo kako će to biti konkretno rešeno. Sledeće pitanje, sad krećem redom da odgovaram na neka konkretna pitanja. Da li postoji potreba da se uradi prijava banke, odnosno tekućeg računa Poreskoj upravi u slučajevima kada preduzetnik ima samo jedan račun kod jedne poslovne banke? Naše tumačenje, koje smo potvrdili više puta, jeste da nema potrebe da se to radi po automatizmu od strane vaše poslovne banke. Sledeće pitanje je šta se radi u situaciji kada u periodu posle prijema poslednje rate davanja minimalca od strane države. Praktično to je kraj oktobra ove godine, jer je period uplate maj, jun, jul. Tako da računajući od poslednje uplate koje će biti u julu, ne znamo još kada, ovaj rok od 3 meseca ističe najkasnije 31. oktobra, do kada su poslodavci uslovljeni da ne smanjuju broj zaposlenih, radnik da otkaz poslodavcu. Ovde se posmatra samo period do kraja oktobra, tako da u toj situaciji nema nikakvih posledica za vas kao poslodavca. Ima takođe nekoliko sličnih pitanja koje se tiču više zakona o radu i radnih odnosa, ali ću probati da odgovorim. Šta se dešava u situaciji kada se radnik koji je dao otkaz i koji je još uvek u otkaznom roku, pre isteka istog prijavi kod drugog poslodavca, ne obavestivši prethodnog? Uredba, a i tumačenje uredbe ni u jednom slučaju ne ulaze u razloge promene broja zaposlenih, znači jedino što će država gledati jeste stanje broja zaposlenih po evidenciji centralnog registra obaveznog socijalnog osiguranja. Tako da o tome morate da vodite računa. Čak i mi u BDO imamo neke situacije da, recimo, stanje koje se pojavlja na CROS-u nije ažurirano. Imamo neke zaposlene koji kod nas rade godinama, a nisu evidentirani u CROS-u. Tako da je opet preporuka sa naše strane da vidite sa evidencijom CROS-a da se stanje ažurira u najvećoj mogućoj meri, da ne biste s te strane bili oštećeni zbog njihove evidencije. Sledeće pitanje je, kaže, preduzetnik koji je ušao u status mirovanja posle 15. marta, znači proglašenja vanrednog stanja, na koji način može da podigne novac, imajući u vidu da zbog prekida rada nema pravo raspolaganja novcem. Upravo iz tog razloga je predviđeno otvaranje namenskog računa od strane korisnika sredstava. Dakle, namenski račun služi samo isključivo za praktično protok sredstava od države ka poslodavcu i od poslodavaca ka zaposlenom i nema nekakvu drugu namenu. I zapravo ova situacija mirovanja, odnosno prekida rada, se i rešava otvaranjem namenskog računa. Jedno pitanje je slično prethodnom. Preduzetnik je krajem februara predao prijavu nastavka obavljanja delatnosti nakon prekida, a od datuma 20. marta, odnosno posle proglašenja vanrednog stanja, da li ima pravo na pomoć države? Naše tumačenje je da ima. Dakle, svi oni koji posluju, ako nisu smanjili broj zaposlenih za 10% ili više, imaju pravo da koriste sva sredstva. Gde i kako da se preda molba za pomoć? Ne postoji molba za pomoć, znači jedini način na koji se prijavljujete je predaja PPPD prijave Poreskoj upravi. Imate, znate, sigurno u gornjem levom uglu datum, to je polje 1.4 gde se upisuje 4. januara 2021. I to je sve što treba uraditi da biste se prijavili formalno za sredstva. Tu ima samo jedna specifična situacija vezano za
to da li morate da koristite i fiskalne pogodnosti i direktna davanja. Država ovo tumači kao, da tako kažem, jedinstveni paket pomoći privredi, ali ostane mogućnost da vi, ako se prijavite preko poreske uprave, preko obrasca, recimo samo koristite direktna davanja, a da nastavite da uplaćujete redovno poreze i doprinose. Znači, teoretski bi trebalo da koristite jedno i drugo, ali u praksi niko vas naravno neće sprečiti da nastavite da plaćate poreze i doprinose, iako ste se prijavili za, kako država tumači, ceo paket mera za privredu. Sledeće pitanje je, zanima nas tumačenje planiranih mera, već smo na ovo odgovorili. Pomoć za hotelsko-ugostiteljski biznis, da li se zna nešto o tome? Još jedan savjet sa moje strane, da budete koliko je moguće aktivni preko udruženja turističke, odnosno ugostiteljske industrije. Samostalno ne možete uraditi ništa, ali preko udruženja, preko privredne komore, preko raznih kanala, odnosno raznih poslovnih udruženja, postoje mogućnost da se država na neki način navede da donese posebne mere za pomoć ovim sektorima. Dobili smo neposredno pre webinara još jedno malo duže pitanje, pa ćemo pogledati o čemu se tačno radi. Ja bih samo pre nego što prepustim reč kolegi Urošu pomenuo drugi izvor finansiranja koji bi trebalo da krene uskoro. U pitanju su krediti poslovnih banaka za privredu. Ovde su opet izuzeta velika privredna društva, znači oni će biti namenjeni opet za preduzetnike, mikro, mala i srednja društva. U pitanju je znatno veći iznos, otprilike 10 puta veći iznos nego kod Fonda za razvoj. Sredstava će znači biti više, otprilike od 2 milijarde evra, polovina bi trebalo da bude namenjena za nove kredite, druga polovina za zanavljanje postojećih kredita, s tim što po informacijama koje mi imamo, tu neće ući refinansiranje kredita kod drugih poslovnih banaka, nego isključivo kod vaše poslovne banke kod koje se prijavljujete za kredit. Ročnost će opet biti do 36 meseci, odnosno 3 godine sa grace periodom od 12 meseci. Kredite ćete moći da uzmete i da uplaćujete mesečno ili u dinarima ili u evrima, znači po izboru, s tim da je najveći iznos kredita definisan kao 25% prihoda iz prethodne godine ili najviše do 3 miliona evra, što je naravno pre svega interesantno za srednje, eventualno velike kompanije. Tu očekujemo svakog dana, trebalo je po nekim najavama već danas da se desi, novu uredbu vlade koja će urediti posebno u oblast kredita poslovnih banaka, ali kažem još jednom i završavam svoj deo prezentacije na ovaj način. Sredstva ima, međutim interesovanje je ogromno. Možda ste videli neki podatak Privredne komore da je nešto preko 1000 kompanija do sada prijavilo da je po raznim osnovama smanjilo broj zaposlenih, odnosno dogovorilo se zaposlenima prekid rada i da se ukupan broj zaposlenih koji praktično ne rade u ovom trenutku kreće oko 110.000 ili nešto preko 110.000. Može se očekivati veliki broj zahteva, što kod fonda, što kod poslovnih banaka, vremena nema mnogo, kažem, dokumentacija fonda je dosta obimna, ako je nekad koristio neko od vas sredstva fonda, znate sami šta sve treba da se prikupi. U ovoj situaciji je, kažem, procedura kod fonda pojednostavljena, pa nema posebnih biznis planova, ali u svakom slučaju, zbog vremena i obimnosti dokumentacije, moj savjet je da koristite usluge u tom smislu profesionalaca. Ja bih sad prepustio kolegi Urošu da objasni posebno poreske mere i da odgovori na neka pitanja koja se tiču poreskih mera, pa ćemo u nastavku pokušati da odgovorimo na druga pitanja. Kažem, pitanje je mnogo, uredba je sveža, ima raznih tumačenja, tako da ako ne možemo na sve odgovorimo danas, da budemo potpuno sigurni da su odgovori tačni, gledat ćemo da ih što pre skupimo i pošaljemo Smart kolektivu koji će proslediti vama sve naše odgovore. Hvala još jednom i tu smo u nastavku. Hvala mnogo, Dragane. Ovo je bilo baš korisno. Uroše, možeš ti sad da preuzmeš. Hvala puno, Ivana. Evo još jednom samo da iskoristim priliku da se predstavim.
Moje ime je Uroš Preočanin i ja sam direktor poreskog odeljenja u BDO Srbija. U ovom drugom delu prezentacije pričat ćemo o, kako je Dragan pomenuo, fiskalnim pogodnostima koje, da kažemo, negde Vlada Republike Srbije prezentovala kroz konkretnu uredbu i ajde, pre nego što krenemo u tehnički aspekt sam, kako ćemo da ih primenjujemo, šta one tačno podrazumevaju, čisto da razumemo na koji način je ovde država pristupila i kako je odlučila da pomogne negde privrednim subjektima kroz određene mere poreske politike. Naime, država je ovde, kao što je slučaj bio malo pre, pominjali smo direktna davanja, u ovom slučaju nije rađeno tako, nije zauzet taj pristup. Privredni subjekti neće dobijati bilo kakva sredstva od, da kažemo, države, direktna davanja neće biti po tom osnovu, već država na neki način, kako bi, ajde, u određenom sad ovom periodu dok traje samo vanredno stanje, na neki način rasteretila i manje opteretila likvidnost kompanija, odlučila da se za određene javne prihode, svakako ne za sve, ali za određene javne prihode, ajde da kažemo, na neki način odrekne trenutnog, ajde da kažemo, trenutnog priliva u budžet i da dospelost za pojedinačne kategorije javnih prihoda koje ćemo sada navedemo pomeri za neki naredni period, a to pomeranje nam se odnosi direktno na 2021. godinu. Šta to praktično znači? Znači da imamo dva pravca korišćenja fiskalne pogodnosti. Prvi se odnosi na porez na dobit. Kada pričamo o porezu na dobit, ono što trenutno u ovom periodu negde je referentno, ja se izvinjavam samo da uključim i prezentaciju. Evo ovako. Ono što jeste negde referentno jeste kada je porez na dobit u pitanju, mi imamo sada akontacije koje nam dospevaju na plaćanje za mart mesec, za april mesec i za mesec maj. Znači za mart nam je dospela već juče, 15. aprila je bio rok za plaćanje akontacije za mesec mart i država je da kažem, ova mera podrazumeva odlaganje momenta dospelosti za ove tri akontacije. Znači, akontacija za mesec mart, april i maj, koje dospevaju 15. aprila, 15. maja i 15. juna, znači njihova dospelost biće pomerena za narednu godinu, odnosno biće pomerena za moment kada mi budemo predavali prijavu za porez na dobit u 2021. godini, odnosno prijavu za 2020. godinu. To praktično znači da ukoliko prijavu podnesemo 20. juna 2021. godine, nama će u tom momentu, to će biti moment dospelosti za plaćanje ove tri akontacije ukoliko se opredelimo da koristimo ove mere. Ajde kažemo, to je jedan segment kada je u pitanju porez na dobit. I taj neki prvi korak odlaganja dospelosti. Ona neka druga mogućnost koju nama sada država isto daje po tom konkretnom osnovu jeste odlaganja kasnije plaćanja, to jest mogućnost plaćanja na rate tih akontacija. Znači mi imamo sada, opredelimo se, koristit ćemo ovu fiskalnu meru, nećemo plaćati akontacije za mart, april i maj,
podnosimo poresku prijavu za 2020. u 2021. godini, bilo kada, da kažemo, do zakonskog roka, i u tom momentu mi ćemo da odlučimo da li ćemo tu obavezu za te 3 akontacije izmiriti odmah ili ćemo ući u novi aranžman sa državom i te 3 akontacije plaćati na 24 mesečne rate. Sam postupak plaćanja na rate još uvek zakonodavac nije jasno definisao i tu sada očekujemo jedan pravilnik koji će negde u narednom periodu bliže urediti na koji način ćemo mi da se opredelimo, to jest da prihvatimo odloženo plaćanje tih akontacija u 2021. godini. Međutim, to nam sada i toliko nije hitno. Pitanje je sada na koji način se mi opredeljujemo za korišćenje mera u smislu za neplaćanje ove 3 akontacije poreza na dobit. I kako mi do sada razumemo, faktički možda to i nije neko najsrećnije rešenje trenutno, ali verovatno je to nešto najbolje što je zakonodavac u ovom trenutnom momentu mogao da napravi. U suštini, mi se i za porez na dobit prijavljujemo kroz, to jest podnošenjem PPPPD prijave. Tako da, kada se mi budemo prijavljivali, ajde da kažemo za ovaj drugi set koji sada budem pominjao, isto fiskalnih mera, faktički ćemo da se prijavimo i za porez na dobit. Tako da na taj način ajde da kažem, negde ulazimo u program i jednostavno ove 3 akontacije koje nam dospevaju za plaćanje ne plaćamo, ne izmirujemo bilo kakve obaveze, već čekamo 2021. godinu i moment kada budemo podnosili poresku prijavu za porez na dobit u tom periodu. Znači, kada su fiskalne pogodnosti u pitanju, prvi set imamo porez na dobit i imamo suštinski samo ove 3 akontacije, mart, april i maj. Drugi set fiskalnih pogodnosti odnosi se na odlaganje dospelosti poreza na zarade i doprinosa za obavezno socijalno osiguranje. I tu imamo sada, da kažemo, s obzirom da je ova uredba doneta 10. aprila 2020. godine, znači pre svega nekoliko dana, postavlja se pitanje sada, to jest imamo jedan raskorak u periodima, to jest nama sada zakonodavac daje mogućnost da obaveze za porez na zarade i doprinose za obavezno socijalno osiguranje za 3 meseca, ajde da kažemo, za ta 3 meseca koje nam dospevaju u ovom narednom periodu, pomeri za narednu godinu. I na taj način negde, da kažemo, rastereti trenutno opterećenje likvidnosti kompanija. Naime, ukoliko mi se opredelimo za mere odlaganja poreza i doprinosa na zarade za period, na primer, mart, april i maj, faktički mi pomeranje dospelosti te konkretne obaveze ostavljamo za 4. januar 2021. godine. Sad, šta se dešava u onim situacijama kada, ukoliko smo već, ajde da kažemo, pre donošenja uredbe pre 10. aprila već obračunali i isplatili zaradu svojim zaposlenima za mesec mart, u tom slučaju ne možemo da koristimo 3 meseca koje obuhvataju mart, april i maj, nego se opredeljujemo onda za eventualno april, maj, jun. I to onda podrazumeva faktički da u PPPPD prijavi koju podnosimo
koja podrazumeva, koja uključuje, koja se odnosi na zarade koju podnosimo zaključno do 30. aprila ove godine. Faktički mi ćemo se tamo tehnički u polju 1.4 gde ćemo upisati datum plaćanja, ćemo staviti 4. januar 2021. godine i na taj način nećemo imati isplatu poreza i doprinosa, već ćemo samo svojim zaposlenima isplatiti neto zarade za ta 3 meseca. Ajde da kažemo, ukoliko mi u prijavi kao datum plaćanja stavljamo 4. januar 2021. godine, mi se faktički podrazumeva da mi prihvatamo ceo paket mera, prihvatamo i direktna davanja, prihvatamo i odlaganje akontacija poreza na dobit i, ajde da kažemo, prihvatamo i odlaganje naravno poreza i doprinosa na zarade. Imamo u praksi situacija da prosto neko od klijenata je već u svojoj prijavi se opredelio da mu dospelost obaveza za porez na zarade i doprinose bude pomeri se za 4. januar 2021. godine i opet sa druge strane su ipak isplatili iznos obaveza za poreze i doprinose. Postavilo se pitanje da li onda to može da se smatra kao neka vrsta pretplate. Po nama svakako da, zato što smo se mi u prijavi jasno opredelili da pomeramo dospelost obaveze za narednu godinu. Tako da to što smo mi sa druge strane izvršili dodatnu uplatu, to, ajde da kažemo, ne menja de facto stanje vezano za ove podsticaje. Sad, ono što je, ajde da kažemo, negde po nama vrlo bitno i što negde skrećemo pažnju velikom broju klijenata, kako se sad izašlo sa predlogom ovih mera, nekako činjenica je, svi su za ovo vrlo zainteresovani, svi ovo što pre žele da iskoriste, da apliciraju i tako dalje. Prevashodno možda kada su i ova direktna davanja u pitanju. Međutim, nadovezat ću se samo na Draganov deo isto i samo da pomenem da prilikom donošenja konačne odluke da li ulazite u priču korišćenja podsticaja ili ne, morate da imate u vidu uslove koji su propisani uredbom. Naime, prvo da bi mogli da se kvalifikujemo za ove ekonomske mere, mi moramo da ispunimo uslov da u periodu od 15. marta do dana donošenja ove uredbe, to je 10. aprila, nismo imali smanjenje broja zaposlenih za više od 10%. Sada, to je prvi uslov i sad taj prvi uslov mi kao kompanija možemo, na primer, da ili ispunjavamo i mi samim tim smo kvalifikovani da koristimo ove konkretne mere. Međutim, drugi uslov koji je vrlo bitan, a koji se negde stavlja na stranu, jeste uslov koji podrazumeva gubitak prava korišćenja ekonomskih mera i koji faktički za period od 10. aprila pa nadalje, a negde zaključno sa krajem oktobra 2020. godine, podrazumeva da mi moramo da održavamo nivo zaposlenosti koji smo imali i ne smemo da padnemo ispod 10%. Tako da ja tehnički, ili ajde da kažemo tehnički vi kao kompanija, možete vrlo lako doći u situaciju da ukoliko imate, ajde da kažemo, ukoliko imate 10 zaposlenih, kompanija koja ima 10 zaposlenih i vi ste ispunili prvi uslov, to jest kvalifikovali ste se za mere i zaključno sa 10. aprilom niko vam nije otišao iz firme, niste vi nikome dali otkaz, niko vama nije dao otkaz,
nije, ajde da kažemo, niste imali neke ugovore na određeno vreme i tako dalje. U suštini, ukoliko se desi situacija da vama 2 zaposlena daju otkaz u periodu od 10. aprila do kraja aprila, do 34. vi automatski gubite pravo na korišćenje za taj period. I to negde podrazumeva onda vraćanje, da kažemo, svih sredstava zajedno sa kamatom, što, ajde da kažemo, negde na veće kompanije mogu da budu i značajniji iznosi, ali eto, prosto sugestija da negde i vi na nivou vašeg biznisa procenite eventualne fluktuacije koje mogu da vas zadese u narednih nekoliko meseci, a zaključno sa negde otprilike krajem oktobra, da li može da se održi taj kontinuitet broja zaposlenih ljudi. Ono što će država, to jest što će poreski organi gledati u kontrolama, gledat će se taj, da kažemo, presečni datum, to jest kraj svakog meseca, i negde tu će se posmatrati taj broj zaposlenih. Šta je još interesantno ovako da pomenemo, ajde možda Dragan nije to eksplicitno pomenuo, reći ću još za direktna davanja. S obzirom da šta negde podrazumeva i na koji način je negde zamišljena ta mera. Znači, faktički vi ako sada podnosite prijavu za PPD, prijavu podnosite sada zaključno sa 30. aprilom i vi se sad krajem aprila opredeljujete za korišćenje mera, suštinski negde ta minimalna zarada otprilike iznosi oko 30.000 dinara. I ukoliko vi sada imate zaposlenog čija je plata 100.000 dinara, faktički vi ćete da obračunate poreze i doprinose na 100.000 dinara, a svom zaposlenom imate mogućnost da isplatite 70.000 dinara, a kada bude bila prva uplata u maju mesecu, onda će, da kažemo, onda će se sa namenskog računa razlika od 30.000 dinara dalje prebacivati, to jest taj deo će se prebacivati na zaposleno lice kao njegova zarada za taj mesec kada ste to uradili. Znači, to je jedna mogućnost i to je, ajde da kažemo, po nama negde najispravniji model i taj model negde podrazumeva čist benefit za kompaniju. Sada, ukoliko pak kompanija želi da se prijavi za mere direktnih davanja, a ne želi, da kažemo, da ona uzima benefite tog podsticaja, već taj benefit želi da prebaci na zaposlena lica, što opet negde malo mislim da se brkaju pojmovi kada se priča, mislim da generalno zaposleni razumeju to kao da je to benefit za njih lično, ali u suštini ovo su i ta direktna davanja jeste pomoć koja se plasira na kompanije, jer ovo su opet i fiskalne pogodnosti za privredne subjekte. Znači da se negde njima maksimalno koliko je moguće rastereti likvidnost i, ajde da kažemo, mera kao takva je sveobuhvatna, znači ne gađa ni jednu posebnu poslovnu granu, već bukvalno svi oni privredni subjekti koji ispunjavaju te osnovne kriterijume mogu da se kvalifikuju za ove mere i ostvare pogodnosti. Samo da se vratim na tu drugu situaciju kada poslodavac želi da taj benefit prebaci na svoje zaposlene, onda će on, na primjer, za mesec april zaposlenom koji ima zaradu 100.000 dinara, isplatiti, to jest obračunati sve poreze i doprinose na 100.000 dinara, isplatiti mu zaradu od 100.000 dinara i kada država bude prebacila dodatnih 30.000 dinara
minimalca, onda će taj minimalac biti prebačen na konkretnog zaposlenog. Međutim, negde stav naše kompanije jeste da tih 30.000 dinara u tom slučaju, ukoliko se prebace direktno na zaposlenog, iziskivaće plaćanje dodatnih poreza i doprinosa na taj iznos. Jer u ovom konkretnom slučaju država pokriva samo da kažemo taj neto iznos tog minimalca. Tako da kada su direktna davanja u pitanju, kompanije mogu da se opredele da li imaju negde dve opcije, mogu da se opredele da li će taj benefit da ide direktno na kompaniju i svom zaposlenom isplatiti samo deo zarade, a drugi deo, to jest taj minimalac, čekati da pokrije država konkretno zaposlenom, ili će taj benefit da se prebaci na zaposlene, ali u tom slučaju to će za kompaniju iziskivati dodatni trošak potencijalno poreza i doprinosa na zarade. Ajde ukratko da se vratimo na neka pitanja, možda sam na neka već ovako sad usput i odgovorio. Bilo je pitanje šta se dešava sa isplatama, to jest šta se dešava sa onim kompanijama koji su već isplatili svoje zarade svojim zaposlenima u martu mesecu, to jest pre donošenja ove uredbe 10. aprila. Naime, oni sada mogu da se, ajde da kažemo, kroz ovu prijavu koju podnose za april mesec, opredele za korišćenje podsticaja i u prijavi koju će podneti do 30. aprila, to je do kraja ovog meseca, će samo se opredeliti za opciju za plaćanje, će staviti 4. januar 2021. godine. Ono što je isto bilo jedno od interesantnih pitanja jeste šta se dešava s obzirom da se meni prati za dobijanje ovih podsticaja, to jest direktnih davanja, meni se prati broj zaposlenih, na primer, koji sam imao u martu, i to davanje koje će mi biti isplaćeno u maju prati moj broj zaposlenih iz marta, a ja sam, na primjer, u aprilu zaposlio dodatno još 2 ili 3 osobe. Faktički za te osobe koje sam dodatno zaposlio neću imati pokriće u okviru, to jest pokriće kroz direktna davanja. Što se tiče paušalaca, Dragan je pomenuo isto da očekujemo pravilnik koji će bliže urediti neka pitanja vezano za njih. Međutim, za sada, na osnovu ovoga što imamo trenutno, faktički paušalci, opredeljenje za korišćenje mera i na koji način će moći da se opredele da koriste mere, faktički ni nemaju, već po automatizmu će se smatrati da su oni opredeljeni da hoće da koriste mere, i sad biće verovatno na njima da će im se sredstva uplatiti na namenske račune, a onda ukoliko paušalci ne žele da koriste ta direktna davanja, prosto određeni period ta sredstva neće se povlače sa tog namenskog računa i na kraju će biti vraćena u budžet Republike Srbije. To je neki naš stav za sada dok ne izađe sam pravilnik. Kada izađe pravilnik, vidjet ćemo da li će tu biti nekih dodatnih izmena. I manje više od nekih pitanja što sam ja zapazio, to je otprilike to. Ono što se tiče ovih pitanja, to sam još hteo da pomenem, svakako ćemo mi sad probati da odgovorimo na još neka pitanja na samoj prezentaciji, to je sad na ovom webinaru, ali proći ćemo kroz ceo ovaj chat
i ona pitanja koje ste prethodno dostavili kolegama, uzet ćemo, napravit ćemo jedan dokument pa ćemo na sva ta pitanja zajedno sa pitanjima kroz ovaj chat i neka pitanja koja ovde sad možda usmeno ne odgovorimo odmah, napravit ćemo u okviru jednog dokumenta sve odgovore i to ćemo probamo da vam dostavimo što je pre moguće. Tako da, uglavnom, sva pitanja koje ste postavili, kako pre samog webinara, tako za vreme webinara, eto, mi ćemo da se potrudimo da odgovorimo bukvalno na svako i da vas o tome obavestimo što je pre moguće. Ja bih se sad samo zahvalio još jednom kolegama koji su organizovali ovaj webinar iz Smart kolektiva i Foruma za odgovorno poslovanje, kao i svima vama što ste izdvojili vreme da prisustvujete. Nadam se da smo opet ovako za neki ovaj kratak rok uspeli da vam damo neke odgovore, neke smernice. A eto, kao što sam i pomenuo, bukvalno na sva pitanja koja ovde ste prezentovali, mi ćemo zaista se potruditi da odgovorimo i eto da vam pomognemo sad u donošenju odluka, da li da koristite mere, na koji način da koristite mere i da negde maksimalno probamo da vas zaštitimo, da ajde na neki način na kraju ne uvedete sebe još u neki problem, a ajde kažemo negde namera je bila najbolja u smislu korišćenja mera i negde omogućavanja efikasnijeg poslovanja sad u ovom nezahvalnom periodu. To bi bilo to sa moje strane, eto sad... Evo, mogu ja da se uključim, da preuzmem. Uroša, hvala zaista mnogo i još jednom da se zahvalim ja i tebi, Draganu, na i prezentaciji, na odgovoru na sva pitanja koje ste dali, znači i na pitanja koje su stigla putem maila i što ste, da kažem, i vrlo aktivni na ovom chatu koji imamo u okviru samog webinara i gde uživo odgovarate na pitanja. Mislim da smo zaista uspeli da odgovorimo na većinu pitanja koje su ljudi postavili putem maila i ovde chata. Kao što ste rekli, i zaista hvala i na toj dodatnoj, da kažemo, podršci što ćete na sva pitanja i, da kažemo, i prekucati odgovore i dostaviti ih pismenim putem. Ja bih htela isto da napomenem samo da smo i snimali ovaj webinar i da ćemo i snimak dostaviti učesnicima za slučaj da kažemo, nisu uhvatili sve odgovore, a vidjet ćemo i da ga učinimo javnim i za one koji nisu uspeli da se prijave na vreme i da učestvuju. Ja bih sad htela da proverim za kraj da li možda Dragan i Neven žele nešto da dodaju, da kažu, ili ako neko od učesnika eventualno još ima neka pitanja, postavite nam putem chata, a možete poslati direktno, znači, i na mail koji su vam Uroš i Dragan ostavili. Mislim da je ovo zaista bilo jako korisno i za nas i za sve učesnike, tako da hvala još jednom u moje ime. Ne znam sada da li bi Neven i Dragan hteli još nešto da kažu za kraj. Hvala, Ivana, evo ja mogu kratko samo još jednom da se zahvalim i Urošu i Draganu. Mislim da je ovo zaista meni je bilo dosta korisno da se neke stvari razjasne. Kao što smo rekli, čekamo i uputstvo, tako zvanično, pa da na neki način i tu se nadamo da će stvari biti dodatno razjašnjene. I vidim da i na chatu je bilo i dosta pitanja i odgovora, trudit ćemo se i to sve da sumiramo i da na neki način objedinimo i molim vas da nam date i neku sugestiju ili ideju s obzirom da smo i krenuli u ovom pravcu da razmišljamo i da se organizujemo, pa koje su to još neke stvari koje mislite da bi u ovom periodu bilo bitno da na neki način obradimo, koga još možda da uključimo, prosto šta bi vam bilo od koristi da čujete i šta možda da iniciramo od nekih stvari. Ali trudili smo se da zaista u nekom ekspresnom roku i uradimo i mapiranje tržišta i mapiranje, kako kažem, potreba i problema i da, eto, probamo da sa našim partnerima iz koalicije, iz države, ali evo i ovde iz privatnog sektora kao što je BDO, probamo da damo odgovore na te stvari. Tako da ja ne bih više zadržavao, prosto samo da se zahvalim svima još jednom. Drago mi je, vidim da su svi manje više ostali do kraja, tako da se nadam da je svima bilo korisno.
Ok, ukoliko je to to, evo stižu i neki komentari na chatu da je bilo jako korisno, ništa, hvala svima. Kažem, ukoliko se pojavi još nešto pitanja, imate i ovaj email BDO je ponovljen u chatu, takođe imate i kontakt Smart kolektiva u prepisci dosadašnjoj i onom formularu koji ste dobijali, slobodno koliko imate i predlog ovih nekih mera, šta velike društveno odgovorne kompanije mogu takođe da urade za mikro i mala preduzeća ili možda neki međunarodni donatori, to je takođe nešto gde mi možemo da animiramo tu zajednicu i da vidimo kako i oni mogu da se uključe, tako da te predloge mera možete pošaljati direktno nama na kontakt. Eto, ja se još jednom zahvaljujem. Da, evo, Valentina podsjeća ako možemo da joj odgovorimo eventualno na pitanje vezano za preduzeće za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Ne znam sada da li bi Dragan i Uroš mogli to sada da odgovore ili da prosto to obuhvate u mailu kroz odgovore na pitanja. Ja predlažem da u mailu pošaljemo odgovore i na ovo pitanje i na sva druga. Ok, Valentina, eto, ostaje dogovor, onda i plan. Mi smo popisivali svakako sva pitanja koje ste postavljali na chatu i zaista ćemo se eto potruditi da u što skorijem roku dobijete odgovore i na pitanja na koje nismo dali odgovore tokom prezentacije chata. Ništa, hvala svima još jednom i na vremenu, posebno dakle hvala partnerima iz BDO što su se uključili i podelili svoju ekspertizu. Poslaćemo vam svima svakako nakon ovog webinara snimak i odgovore od pitanja čim ih pošalju eksperti iz BDO-a. Prijatan dan svima, uživajte malo u ovom suncu još sutra pre karantina i nadamo se da će ova situacija brzo da se završi. Eto, prijatno svima. Prijatno, hvala. Prijatno svima, doviđenja.